Etno sajam zanatstva i preduzetništva okupio je 50 zanatlija i malih privrednika. Ponuda raznolika, od grnčara i suvenira do pekarskih i licitarskih proizvoda. Uglavnom se bave porodičnim poslom i kažu da je kriza učinila svoje. Ne može da se živi. Zanat je jako skup. Može da se nešto preživi od toga. Ja su zainteresovani, ali znate, ne maštija kao za sve i za ovo, kad im kažete 1000 dinara. Ponuda velika, kupci uglavnom razgledaju. Mi smo stari, za nas nema mnogo interesantnih stvari. Cene su solidne, nisu skupe cene, nisu velike. Ovakvi sajmovi pokušavaju da staru umetnost sačuvaju od zaborava i promovišu savremene zanate. Učešće na sajmu je bilo besplatno, a izlagačima su uručena priznanja i zahvalnice.